Poštovani gledalci, dobroveče, petak 20 časova, kao što ste navikli, vreme za novu emisiju Olman. Ova emisija će se donekle razlikovati od ovih, od prethodnih, zato što su moji gosti do sada uglavnom bili Subotičani. Ovog puta neće biti tako. Moja gošća završila je srednju muzičku školu, a nakon toga diplomirala na Fakultetu za fizičku kulturu ili DIF. Prvo scensko pojavljivanje imala je na muzičkom festivalu Beogradsko proleće 1991. godine. E sad, kad vam budem pročitao ostale detalje, odmah ćete znati o kome se radi, ali ajde, ispuštujte me pa se pravite da niste prepoznali. Prvi album izdala je 1999. godine za muzičku kuću ZAM, a u to vreme je bila članica muzičke grupe Cocktail Band. Svoj prvi maxi single, Hej stani dušo, izdaje 2001. godine. 2002. godine izdaje CD sa oficijalnim hitom Neće grom za City Records. Godine 2004. objavljuje novi album na kome se nalazi duet sa Kemalom Montenom, Tebi je lako. Bila je učesnica na mnogo muzičkih festivala, a dobitnica je i mnogobrojnih nagrada. I naravno, biografija moje gošće je još mnogo opširnija nego što sam ja ovde naveo, ali eto, ja sam pokušao da izvučem neke najupečatljivije delove. Moja gošća, poštovani gledalci, Jelena Sadvala. Jelena, pa dobroveče još jednom. Dobroveče. Hvala ti što si pristala doješ u emisiju. Znam da si posljednjih nekoliko nedelja, meseci često u Subotici, ali si stala u nekoj gužvi, je li tako? A u gužvi pokušavam se naspavam. Nadam se da to televizija neće puno da otkrije koliko sam ja neispavana, ali mi je prelepo ovde. Mislim, toliko sam se već navikla da prosto sam planirala, pošto sam stalno u Gloria Luxu, da ostanem tamo da uzem jednu sobu za sebe i da, ili da uzem neku nekretninu, recimo. Pa bilo bi nam drago da je postavio Subotica. Pošto meni tamo ima onaj spa centar bez koga ja ne mogu i to me vraća me u život. Ajde ukratko da kažemo, da ne pričam ja mnogo o tome, razlog zašto si ti često u Subotici? Kad biste samo znali. Kad bi znali. pa u pitanju je ABBA, grupa ABBA, zbog koje sam ja zadnjih 3-4 meseca onako dosta aktivna i ne spavam noćima i pokušavam da naučim nekako pesme, ali s obzirom da radim na mnogo frontova, ne stižem da sve naučim na pamet, to bi trebalo da uđe malo u rutinu. Ali ABBA kao ABBA i Maćaš Murenji takođe, s kojim se čujem jedno 3 puta dnevno minimum, vezano za ovaj koncert koji smo napravili, koji pravimo. Uopšte, u gradskoj većnici je nešto zbog čega ja ovako sam posvetila dobar deo svojih obaveza, kažem, za zadnjih 3-4 meseca. Takav projekat nije rađen kod nas. Rađeni su neki više amaterski nivoji toga, a ovo mi želimo da to bude profesionalno. Znači, nije to samo band 5 članova i ajde pevamo ABBA, pa troje njih peva pratećih vokala, što klavijaturista, što ovaj, nego ovo je jedna ozbiljna priča. Vas 50, ako se ne vreme, tako? Pa nas je 50 u organizaciji uopšte. Međutim, za neke proslave nas ima 14. To je onaj najminimalniji, 6 ljudi u orkestru, 4 prateća vokala, naš četvoro koji smo na grupa ABBA, na Bini i Maćaš Murenji. Znači, kad se sve to izračuna, čini mi se da je neki 14-15. Nisam dobro matematiča nikad bila, ali recimo to je to. I sad, tu su veliki troškovi inače. A kad je ovoliko ljudi na Bini kao što je bilo u Subotici, to je nekih 30 do 40 ljudi na Bini i ostali koji rade ozvučenje i rasveta koja nam je zakasnila i koja će valjda stići za ovaj drugi koncert i stigla, nadam se. Tako da sve to kad pogledaš, mislim, mnogo je. Mnogo je stvarno i novca i odricanja i ljudi. I evo, Kusturica priča kako je radio njegovu operu ili operetu, ja više ne znam da se to vodi pod operu ili pod operetu, ali mislim da je toliko, njemu je 100 ljudi bilo uključeno, nama 50. A njegovi ljudi mnogo više koštaju, odnosno imaju veći fond za takvu neku priču nego mi. Dolazila je grupa koja se zove Mama Mia. Oni su u Beogradu držali jedan koncert, to su ljudi iz inostranstva koji su se profesionalno bave imitacijom grupe ABBA, odnosno revitalizacijom njihovih pesama, kako sam ja to nazvala. Međutim, niko od naših domaćih muzičara se nije na tako nešto usudio. E sad, po ideji Maćaša Murenje, ja sam jedina koja je ovako poznata široj javnosti. Međutim, u Subotici i Mirna i Andrej i Stefan, koji su takođe sa mnom u grupi, su vrlo poznati. Koji fenomenalno peva. Fenomenalno peva i, nažalost, narod ih ne zna van Subotice. E, ja ću se potruditi, kako se i Dušan Svilar proslavio, da se i ovaj sastav naš proslavi, ne mora to biti kroz Grand, pošto sam ja izdanje City Recordsa, ali ćemo se potruditi da budemo čak i ko Žike Šarenice. Ja sam sebi rekla da mora Žika da nas snimi, da nas vidi, da nas cela država, u principu, vidi, on ima tu frekvenciju.
Tako da, eto, potrudit ćemo se da nas svi vide, da vide svi koji su to vokali u Subotici. Subotica ima mnogo dobrih vokala. Ideja je bila da se priključi još neki poznati ljudi koji će pevati Abu, međutim ja mislim da je ovo sasvim dobitna kombinacija i da treba ljudi da vide kako se to radi ozbiljno. Ali sad taj trud i svo to, ajde da nazovemo mučenje, koliko to može da bude mučenje, da. Dakle te pripreme, sve se to zaboravi kada vi izlazite tako kao što je bili u ponedeljak i utorak i kada ste dobili onaj fenomenalan aplauz od pune velike vetice. Jao, to je bilo, ja sam se naježila, ti si malo preko kako si otpevala da Duina Texiro. Veruj mi da sam ja sva bila onako, ne mogu ti opisati taj osjećaj. Jer ipak, ja takvu pesmu nikad nisam dobila u svojoj karijeri. To su sve bile pesme koje su neće grom, ne znam, sad ove komercijalno što radim. Ti si lep, lep, to ide za diskoteke, ali mislim, to nije pesma Duina Texiro. To su pesme koje ja zaslužujem da dobijem. Međutim, nijedan naš kompozitor mi takvu pesmu nije iskomponovao. Niti oni to nude, niti to njih uopšte briga, jer sad se traži samo komercijala. Tako da kad me narod vidi ovakvom izvođenju, rekao je, pa vi, ovo vama leži. Ona zna da peva. Ona zna da peva. Da, ono ko kao, neću da kažem ko neko drugi. Ka sam počela samo. Ali kao ona zna da peva. Verujem da i ta osoba na ka, i znam da zna da peva, ali su i takve pesme. Završava se na ša. Ali i ona zna da peva. Ona zna da peva, stvarno zna da peva, ali tako jednostavno radi te pesme koje su komercijalne. Stvarno zna da peva? Pa zna. Ne znam sad nešto da peva, ne znam, virtuoz neki u tome svemu. Ali, to nisam verao. Ali ima pesama koje ona može jako lepo da otpeva, da bi se narod iznenadio. Međutim, radi ovu komercijalu koja odmah ide u glavu, koja, mislim, to su, Subotica drugačiji grad, potpuno. Sad kad biste otišli u Niš, ja ne znam da li biste uspeli da, toliko, verovatno bi Niš, ali ajmo Leskovac, dole Vranje, Lebane, oni će da dođu samo ako dođe Mile Kitić i njih to, mislim, praktično možda ABBA i ne interesuje, mada ću se ja potruditi da se to i dole promoviše. Znaš što je meni bilo zanimljivo? Subotičana, inače, ja mislim da si imala prilike to juče da vidiš, u ponedeljak, teško ih je podignuti na noge. Dakle, i Vlado Georgijev, kada je posljednji put bio takođe u velikoj većnici, rekao je, pa ajde ljudi, mi smo došli da sedimo, ustanite malo. Murenji Mačeš je takođe pokušao malo da digne ljude na noge i na kraju je to uspeo. I ja mislim da je to dokaz vaše kvaliteta. Kad Subotičani ustanu, to je. Pa Vladine pesme su inače jako spore. Znači, tako da uz to bi trebalo možda biti isto neki drugi prostor da oni mogu da džuskaju, da igraju, da plešu. Ne da džuskaju, da plešu. Vladine pesme su takve. A naše su baš ono. Međutim, teško je vreme danas. Narod razmišlja o ko zna čemu. Dok ne počne koncert, on je u nekim svojim pričama. Meni je žena pričala na kraju i rekla, vi ste nas vratili u život. Vi ste me izvukli od mojih svakodnevnih problema. Mislim, na komplet priču, ceo orkestar, jel? Tako da im treba vremena malo da dođu sebi. To je slučaj sa Suboticom, a i sa ostalim gradovima. I u Beogradu, pa to dok ne popiju, ne znam koliko, u nekom restoranu ili ne znam klubu, neće da ustanu uopšte. A nema šta da im da popije zašto nema para. Tako da ovde, pošto se ništa ne pije, treba dići narod, treba ih odvući od neke probleme, oni su na kraju ustali. Ja verujem da u nekom drugom prostoru bi to možda i bolje bilo, nego jednostavno i nema mesta tu, ali mi smo vrlo zadovoljni. Ako je takva situacija, da smo uspili da ih dignemo na noge. Što kaže naš jedan umetnik, ljudi kada dođu na tako kulturnije mjesta kao što je Velika Vetnica, dođu posle svih tih problema, ne znam, radni dan, imali su napravljena dan, dođu i izuju se. Jel tako? Ju, nismo ništa primetili. Pa ne vidim. Odmare ljudi pa gledaju, kažu lepo je, dobro. Takvi smo mi Vojvođani. Ja vam ukratko da te upoznam sa pravilima igre, 81 pitanje, 81 loptica, izvlačiš loptice,
kao loto, što smo rekli malo pre, pokazuješ pitanje u kameru, ja te čitam to pitanje, odlažeš na kraju kuglicu u ovu kutiju za kuglice, kako ja to nazivam. Ja odlažem. Da, ti odlažeš, da. Imaš pravo... Da ti ima neki redosled ili... Ma ne. Samo sami tu. Samo ređe, da. Dobro. I šta sam što... Da, imaš pravo na tri zamene. Ukoliko misliš da pitanje, eto, možda nije adekvatno tebi, možeš da ga zameniš. Možeš da, kad iskoristiš to, sledeće, ako ne želiš da govoriš, jesi da nešto otpevaš. A treće je da ispričaš neki vic. Ne bih ovo abu da kvarim do sledećeg puta. Inače, ja bih volio da čujemo još neki deo. Abe, bez obzira na to da li koristila zamene ili ne. Ali, pre nego što kreneš da izlačiš, ja bih ti postavio pitanje koje je izvukao gostu moje prethodne emisije.